Ćao ljudi, nismo se odavno videli i evo, to je prouzrokovalo i veliku minutažu u ovoj 41. epizodi. Pogledat ćemo tri spota za tri benda, vrlo su sveži i izašli su gotovo istovremeno. Također ćemo pričati o dva benda koje ove godine obeležavaju 20 godina postojanja. Ali pre svega toga nešto što je mnogo, mnogo važnije. Objavljen je novi spot indijskog benda Alitor. Spot je za stvar The Tempest Within, koja otvara njihov novi album Alitor 2, a koji će zvanično biti objavljen 27. novembra, i to u digitalnom CD i vinil formatu. Do tada osladimo se novim spotom benda Alitor, The Tempest Within.
Kao što sam već pomenuo, obratit ćemo pažnju na dva benda koje ove godine obeležavaju 20 godina postojanja. Velika cifra, priznaćete. Prvi je bend Nula Plus iz Tuzle, iz Bosne i Hercegovine. O njima je već bilo reči u epizodama emisije Hard Pick, te se neću baviti sad biografskim informacijama, ali ćemo zato da vidimo priču lice u lice, i to ovde u Beogradu. A kojim povodom su bili ovde u Beogradu? Evo vidite. Ja neću biti tu jedno vreme. Ali to smo mi! Ćao! Eto ga! Čovječe, napokon je! Konačno! Hajde! Čovječe, vi imate koliko benda ima godina, u stvari, u kojoj biste sad upostali nekoj koja nije baš od te 2001. godine, naravno. Koja? Moja najnovija postava od 2 mjeseca. Da, ali bend kao bend, koliko je u sledeće godine? 20 godina, tako već je, ja? Pa i više, mi smo 3000 kao bend. Pa eto, onda srećno vam dvodesetogodišnjica. Evo, evo, še, naprsta, brat, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ovo je 23, 20. Ja ne znam, brat, si. 5, 10, 15, 20. Ura, nogu uzi. Šta radite, novi album? Snimamo dvije nove pesme. Dve? Da. Ha. Sam snim ga ovdje. Dobro, ne. Je to najava za neki album? Ne. Nikad više u gota album neće. Možda bolja vremena. Da. Kod prve album? 5000 maraka, mora u nerku. A če su pare? Da napravili oklad. Normalno. Če su pare? A jeste, u stvari trendovi su sve više i više da se izdaju pesmu po pesmu, ono, single po single, i onda to, ako se nešto na kraju iskrpi, te razbudi, onda to je to, što da ne. Pa jeste, mnogo brzo sad se to funkcioniš. Jer sidi je brže, da ono što je lošca, toliko para u ovim učima da bi... Ja mislim da je bolji loš video spot nego u pesmi. Ja sam ovako napravio produkt, je, video. Niko ne sluša objasniti na taj dan. Ja sam to ono koji ste sad postalo primjer na taj vizualni moment. Ne što vam se uglavnom loži sad na te vizualne varijante. I njima ti loču ovo. I ovo ovako mi ide, definitivno. Danas ću se vidjeti. Dobro, vjerovatno sad slušaj se jedne drugi. Niste se kuzeti kvartko, ali opet je YouTube. Ja, dobro, ja. Spotovi su, jel? Nema nisam. Bajam što se to odlučio. Vi ste sada u ovoj postoji od kada? Čudne se stvari dešavaju u Tuzli, to je za mene čudne kao posmatrača ovog sa strane, stvarno dosta bendova, dosta gitarskih bendova se tamo nalazi, svašta ono, to samo nešto iskače. Zaprepastio sam se u prošlih možda, ajde kažemo, 3, 4, 5 meseci, ali više ne mogu da se setim kad je bio 3, 4, 5 meseci, ono kako, od kada je krenulo sve ovo, možda ima i više, ali stvarno ono je, bar u ovom nekom tom malom svijetu koji ja pravim iz emisije, mi će samo Tuzlo. Šta se dešava tamo, na čemu rastete, bro ljudi? Sve. Ima tu dobar korijen. I dobro iz sjeme posijavano. A dobro. Industrijski grad, Tuzli, grad priča. Ne, puno. Industrija bila, mi smo radnička, ja to i Stani ima ovi fancy stvarno, Luka, Rani. Luka je lopata po kanalu. Luka sa kanalu, sviškira, da, leđna, ja. Ura! I
dobro stirati u stvarno, da tu zelo su uključio. Puno ima ljudi koji sviraju, znači ja, ljude koji znam, svi sviraju. Sad ti vidi, ja sad nešto reći. Evo, zazivam 5 bendova iz Beograda. Na naših tudorskih 5 bendova. Donete 5 najbolji trash, metal, hardcore, punk. Donete 5 bendova protiv naših tudorskih. Nema nas puno alkohola. Zabit ćemo. To ne bi bilo uopšte loša fora. Bina, bina. Da, jedna bend, jednu pesmu. Bina, plus pesmu, ajmo ovdje. Dvije bine, to. To su te priče, dvije bine. Odatle će žiri da bude onda. Znači udara ti sa svim stranama. E, ovo je dobro, još bolje, Ado mi je da reći. U isto vrijeme. U isto vrijeme. A to ima na Beer Festu, već. Ima. Ma zezam se, nego toliko su zbuđili bire na Beer Festu jedno pored druge. Ali ne može biti rock band i ovaj. Bela mi dio. Bela mi dio. Ajmo ovdje kod mene šta. Dva benda, jedan uvo čačka. A to je sviđa, to je ideja. Gdje, milijon ljudi, naplaćuješ ulaz. Ne, ne, naplaćuješ se izlaz, to ulaz je besplatan. Ulaz besplatan. Ulaz se plaća, ali sada... Ne, ne, ne plaća se ulaz, izlaz. Da, ali plaći organizatori ljudima da uđu. Damo napolje svile. Voda. Čekaj bre, ajde sad da razrađujemo koncept. Znači imali bi dve bine. Da, njega. Eto ti bi mogu da bude. Stari, a žiri, žiri mora da bude. Žiri, žiri mora da bude neutralan, odakle bi bio žiri. Pa skranda ćemo. Žiri. To se potplaći na mene. Može ti biti žiri, može bare biti. E, može bare. Bare je ipak čovjek školovan za te stvari, ja sam ovo. Ima ljudi u Beogradu, a možemo ja se zvati žiri. Koji? Hanko Faldo. Sinana Sakića. Da, on je ono. Prizvaćemo ga. Moramo isti se da zvati. Ej, Anka. Kako je, kakve se radnje među bendovima tamo? Ovako, kako ste ovako? Pa, iskreno, koji svugdje, eto, kako u Beogradu znaju ovde ljudi, mi dajemo intervju za... Ne mrzite se, mi ono. Nema uopšte nikakvog takmičenja, nema tu neke rival, nema tu nekog rivalstva. Išo ba, mi smo bendovi isto sve. Nema nas, pude. Javati se pokažeš. Svađaj, to nema, od nas nema. Ne, da sam kod imicija to išao, mogu se mu lako, kako se funkcioniše. Sada ću reći svirat, evo rekao, Nik iz Bežba, čovjek je od nas basne, u svom bandu je bubnja, u svoje radno vrijeme je, ako se odpasite u gitari, u ličku školu, velike su stvari, kako ne, čovjek je bio iz muzike, nikakav problem nije, izabrao nas, Bendu kojom sviraš bubljeve je tog usmerenja, eto ja ne znam. Molim? Bendu kojom sviraš bubljeve, kog je usmerenja, o čemu se radi? Nu metal, hardcore, alternativni metal, znači viš mesh je svega i svačega, ali smo uspjeli. Kako je ne postojimo toliko u zbogu, mi smo već, eto, da kažem, udarili po putu zadnjih godinu dana, regionalnu turneju smo bili da kazali, ali međutim dogodilo se što se dogodilo, sve je ili otkazano ili odgođeno. Da, stalo odgođeno. Da, kao i sve. Nikad ne slučeš, sami si silu, sam se pokrećeš, da širiš ljubav, radost, pokol, sami si da, ne mora da zamišljaš, sami si sebe u ogledalo, slučajno bit će slično majmuno, da širiš haos, traju banko, zamisli da, ne mora da zamisljaš. Kad ste došli bre, kad ste došli ovdje, sinoć ste došli, opet kod Bareta, kad, vi ste kod Bareta snimali pred 2010. isto, tako? Sinoć smo baš ovaj, ima delnik, baš ovaj. 2004. 2010. 2016.
NSX je na 5 sve ide, sad je on početka bilo, znači, jo, prva je bila kad smo snimili, bili je VDS, ja sam pravil, 5-4, na 5. I onda sve se dešavalo posle, kod barete na 5. 10-ta, cene na obu, 15-ta, na 5 godina. Varedno, ne, varem i nama, ima. Znači, taj uprezanje... Nije dobar eto, da ga vidio raj. Vidimo se, družimo se, ono, puno smo mi prošli, skupno. Jeste. Jeste. Puno ti i ja. I trajalo je, njega mi, trajalo je godina. Ej, danas dan, sad ti je. Jeste, malo usporenim, mnogo usporenim tempom, ali dobro. Važno, ja bih to. Da. Izašao je lirik video nedavno. Ja nedavno smo objavili taj lirik video, to je mi prvi lirik video koji smo radili za naš materijal. Evo moramo istaći našeg prijatelja Edina iz Tuzle koji nam je izašao u susret pa smo zajedno to odradili. Napravili smo neku animaciju i ispalo kako ispalo zadovoljni smo u suštini. A vidimo ono i reakcija naših prijatelja, ono ljudi koji nas ovdje slušaju. Ono je također neka pozitivna, pa ovom prilikom pozdravljamo Edu. Inače on održava i gaming kanal, pa ono je pozdravljamo sve koji su ono u tom svijetu, ovaj video igara, da pogledaj njegov kanal, Marshall Long Gaming, tako da, ovaj, da se podržamo i nas, odnosno u njega i u nas. Pa naravno, naravno. Uopšte i ti lirik vide, ja sam na početku bio vrlo skeptičan kao ono, prema generalno tom obliku predstavljanja benda, kad je krenulo to sa lirik video. Ovaj, bio sam kao, dajte ljudi, zašto lirik video, zašto nije spot? A posle, u stvari ti kada skapiraš... Zato moraš... što te to na karaoke furalo, možda ono vidi sad ono... E, možda. Da, ali ne, isto, ali i meni isto bilo posle ekstra. Ali ne, u stvari je lirik video sasvim sjajna stvar da se onako ostavi neki kontinuitet između, recimo, dva spota i između... Nije sjajna stvar, neće nikad biti lirik video sjajna stvar. Sjajna stvar kad se ljudi... skupljaju na jedno mjesto, radi sve šta god želi. Dobro, naravno. Ja bi ljubi se pa nije lijepo pogledati ben neki tekst imao studiju. Ama, nabili su nas na lirik. Nismo mi ovi koji nas jebu. Ko nas je nabio, no samo maske. Jel Jay-Z-a jebu. I mi moramo lirik. Znam da li, ako je lirik, neću lirik, hoću uživo bar. Sve. Hoću uživo lirik. Uaaaaj! Što nije drugu pjesmu od teba, hoću uživo. No pjev ti, pa sto prospao ti. Dobro ljudi, super je, super što smo se ovako našli svi. Super, nadam se da će ovo ispasti sve kako valja, pa se vidimo, u stvari čujemo kada bude sve to realizovano, to je dovedeno na nivo za objavljivanje, jel tako? Imao sam ja neke najave, sa Bagijem sam se, za Bigijem sam se više, sam se više puta čuo, trebao sam doći u Tuzlu, stvari da posjetim uopće, da vidim šta se to dešava, čovječe, kako bre, odakle se ti bendovi rađaju, nisam nikad bio tu, nikad. To. I da i tamo napravimo još nešto, pride. Super. Zato treba u vikend, petak su gotovo. Minimum. Ispod toga ne priči. A posle toga, drajderova je. Za lečenje bolesti zdravlja. Kako sviraju, sve moram za isto. Važno je svirka. Naravno. Kakva je situacija sad dole sa svirka pred posljednje, koji kod nas ništa mrtvo u okolo? Pa da. Smije se reći ovo. Smije se reći, to se ne priči. Samo deca nije stao, ne vidiš da nije stao. Imamo ništa da se radi. Ko će? Pametan, trebno, da imam nešto u glavi. Vidiš da može. Pa dobro, rade. Daj, da. Možemo li u jutru raditi? Pa dođemo ovdje. Pa naravno. Pa se vidi. Pa ja. Pa razmijem. Kako se, nismo se vidjeli 90... Ovaj, ne prvi, čujem ne. 2000 voza... 2016. tako nešto, jel? Kad je bilo, da. To je 2017. bilo, 16. ko je? Rapi furs. Jeste, pa ko je to bilo godina? 16. 17. Znaš što je Neva rekao? Da. To je jedna najveća stvari koja sam vodi.
sam dolazi, dao rozum, ti dolazi, ova, dine, četa, ono, da, ja budu, kada, mi bakar, ti znači, ti, a ti godi, znaš ti koliko to dao. Kako ne, kada bi jeste i mi se ovdje, ovo, svi smo kao u istom gradu, ali svi kao, ajde, sutra ćemo, ajde, sutra ćemo i godine prođeš i jedi. Ja danas... I, skup, pravite se, zbog nekog lika isto se, koji znate, koji ste živi. Ja danas kad sam vidio Boske, ali tebe ne poznaje. Evo upoznao sam se. I vidio da Nikolu manje znamo se. Suze mi malo kriješ. Znao čovjeka je sve ono isto kod brata. To su lepe stvari, to su veoma lepe stvari. To su ti stvari koje se pišu se. Od nas nema hejta u našim pjesmama. Sve je dobro, sve je nešto, to je okej. Nema ono... Darka nikad, nema ničeg toga. To je ono zabancija. Tako je, tako je. Toliko smo okruženi i sranjim da ne moramo da trpamo to u sebe. Moram se još drugim ovakvim razlogom. Vidimo se mi uskoro, nadam se kad sve ovo bude gotovo, ako bude, ako se budu i granice otvorile, mislim u nekom normalnom obliku, vidimo se vidimo. Samo da ovo prema sad ova gripa, kako ćemo mi na to, slično, prođe ruduća, nije znači. Pa nadam se, mada je ovo kako je krenulo, ja sam rekao, ovo će biti dva koraka napred, jedan korak nazad, nikad se nećemo vratiti na istok. Neko koristi priliku žestoko. Tu se došavaju jako veliki zajednanci. Ono bi, da su ljudi umirali. Bukvalo. Ne budeš, onaš, toliko je umro. Što nam, ne, ne, ne. Jasno, mi trebalo da se to učimo. Kurec. Vidimo da je jedan projekt izgled. Vidi njega sad. Bili su još neki ljudi. Ova je najjačiji sa zagizom. A onda ti rekneš. Ja, evo, to, ne, ne, neće, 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 neće. Ma sad ću ja naći nekog, ono, zašto nisam. Mene je 52 godine majko mi jebe. Nije žao, ni sekundi mi je žao. Prošlo sam 30 godina. Tako si, tako je, brat, sam ja došao. Skoro uber. Evo dobro i muziki. Tamo rad, piraj. Mura. I... Slaži nas, privat. To je jako bitno. Ništa, ne kopite me ovo i dalje, pa se vidimo na proleće nadmice. I da ova ideja isto smo... Ma ja sam za slovo, sve snage, samo da vidimo neke... Da vidimo samo lokalnu podršku, da vidimo ovaj, kako će da zbog opreme i toga i da vidimo. Ne bi uopšte bilo ovaj. Bina, sve ljudi u isto vrijeme sviraju. Ne bude to 100 ljudi dovoljno, pa ne treba više. 50 dovoljno. Ben, bendi su. Odlično. Ljudi, svako dobro. Vidimo se, nadam se uskoro. Ćao. Živio bio. Zamisli letiš, da nikad ne smrćeš. Zamisli silu, sam se pokrećeš. Da širiš ljubav, radost polukov. Zamisli da, ne moram da zamišljaš. Zamisli sebe u ogledalo. Slučajno bit će svično majmuno. Da širiš haos, strah i paniko. Zamisli da, ne moram da zamišljaš. Ma šta radi?
Kragujevački death metal veterani Dead Joker ponovo su u akciji. Ovaj put predstavljaju spot za stvar Six Foot Parasite. Ovim spotom ujedno obeležavaju i skorašnji izlazak albuma Ambivalent. Kadrovi spota su snimljeni na njihovom sjajnom nastupu na Arsenal Festu. Pogledajmo učinak zajedno Dead Joker Six Foot Parasite. A drugi bend koji obeležava 20 godina postojanja je bend Anality. Grind zezanje iz Beograda sa kojima sam takođe prozborio koju reč. Divan povod, 20 godina, bend Anality. Ćao ljudi! Dobro veče! Mi smo odvratni masni, gadni, smrdljivi! Sa sirištem na glaviću! Bend Anality! Ljudi, 20 godina nije mala cifra, ono, kako to, od čega je to krenulo, bre, kako ste se... Evo, ne objasni kako to, ako možda to lobedno, 2000-te, joj, ne znam ni kako je krenulo, stvari. Ali krenulo je nekako. Napijemo se, ono, napijemo se, nađemo papir, napišemo tekstove i, naravno, vezamo da sviramo. Čitku uzmemo i ono, snime na tako smo i dobili ideju za bend. 2000-te, imamo Bune i Šilje su se prvo našli. Krenuli nešto da snimaju u kućnoj varijanti, ono, kompjuter je totalno bio, ono, videla su se sva crema od kompjutera, palio se,
Nemoguće. Na prekidač, onaj običan. Na agregat. Mene su pozvali, moja malenkost. Darla, Darla učem tom bendu da ja kažem nešto svoje što hoću. Šta se onda dešavalo? Prvo se nađemo, kupimo lagano pivo, opušteno popijemo i onda kreće agonija. Bez gajbe dve, tako minimum. E, i kec je služio, da, donosimo pivo. Teško je. Da, čuveni kec. Čuveni kec. E, a sedam godina do prvog albuma je bilo, znači sedam godina, šta se bre radilo? E, lakalo se! Pa to! Pa nije se, deset kućnih albuma se, da, za sedam godina. Znači, to u životu? Da. Ne, mislim, bilo živo i zdravo, bez je albumi da su na mesto. Da, i osim su mogu, znači, da preslušio su, ako može da se izdrži, vrte, ja ne mogu da preslušio. Svaki traju, u osjeku koliko, po sat i po. Da, a jedan album, jedan dan. Znači, bukvalno, znači, ritam mašina, znači, ja ono, življavanje i na kraju ovo je... Šta se tad koristilo od programa? 2000? Q-Base. Q-Base, a već je bio, kako je pojma nemam ili nisam izdao da je Q-Base dao. Nažalost, da bi je bilo da bi pravili ovo, jebim. Možda bi to bilo i bolje. I onda sve iz prve, razumiješ, nema nikakvog ono razmišljanja, samo rokaj, Bune to iz mulja, samo napravio toga nešto. I on urla nešto. Dernja se i na kraju kao to je album. Tu su i bedni tekst. U principu Bune bi prvo snimio... Snimio se Matrice, koje on nikad ne čuje, nego samo dođe i odmah te Matrice. Šilja svira gitaru na to, Bune mu ne da da ovaj... A za to vreme ja nešto kao sedim i zapisujem bilo šta. Bilo šta, nego to nagiru ti emocije kad čuješ. Normalno. Pazi, to je danas recept za nastavak tekstova. Isti se služimo metodama. Papir, dole kad se ima, ali ovaj koji nije za bulju. Tekstovi za bulju je uvek. Tekstovi za drugi album Fale zubi, znači otišli su u kafanu. Opet lokanje, abnormalno, i ono šta ćemo, daj zapišemo tekstove, mi ti imamo papir, olovku, i na kraju konobar, brate, ili imaš nešto, i on ima razglednice, donose dve, ono, i na to, rokej, razumeš, tako, teško lupetanje gluposti, razumeš, ono, i to imam i danas sačuvali, dan danas. Neko dobije razglednice. Da, da, eto, da. Kao, brate, ja nemam nikakav papir, nemam ništa, samo ovo, kao, dobre, daj to. Odlično. A to je, tako je prvi, šta? To je, recimo, tekstovi za drugi album. Aha, zvonaj Fale zubi. Tako je nastala i verovatno oral sam sožda, kako se zove? Teško se prežda, da, isto, mislim, sve na licu mesta. To je kadar iz te kafane. Kadar iz kafane. U skoro iz mesara. Pečenjara Mila. Dobro, pečenjara Mila. Ili mesara. Mesara Mila. Pečenjara, pečenjara. Jeste, ja se vidi sve. Vidi se mesara, ali da nešto je pisalo. Ne bi ga. Znači, tih 7 godina... To je ono autobiografski, nema što je, to su... Tih 7 godina je prošlo te albume, tako to, kućne te, kako bi rekao, razumeš, i sad onda kao, ajde, 2006. recimo, aj kao, proba, da probamo da imamo, da li može išta da to, da znaš te veliče da bi u studiju... E, čekuje, član bio i Sloba. Da, bio i Sloba, tako hvalije, da, bio i on svi u gitaru. Na kratko smo imali pevača Godzilla. Ko nijednom nije došao na probu. Ajde, kad poveramo, mislim. Šta je onda to kratko? Gde je taj deo, kratak? Možda ti sporo spivo. Rastam ko nekak tekst, ne možda učiti. Možda, ne. Pozdrav za Brazilu, ovaj. Gledam. A za Slobom, ono se sakrivo ukapsit će. Ovaj... Slobom smo pismo. Jedino što se i nalazi na vašoj biografiji, što se ja mogu naći, su i zapravo, da, koje smo pomenuli, prva dva albuma iz 2007. i 2008. godine. E, jesam. A trenutno radite na četvrtom. Četvrtom. Šta je s trećim? Treći je teško sranje. Mislim, tako se zove album. Sad, da li je spot sranje, ne znam. Ima jedan spot, u stvari, za pesmu koja je uličina. Uličina. To je sa trećim spot. To smo snimili u nekad 2000. koje. I ništa smo nismo sređivali 2000. Koje godine je on snimljen, 2013. snimljen, da, prošete neki period. Sad je kao završen. Konačna ta verzija. Spot Proličina? Da, Proličina spot. Hoćemo ga gledamo? Hoćemo. Gledamo spot Proličina. Nije baš premijerno spot iz 2015. Pa dobro, evo. Stoji. Sad gledamo spot. Stoji na gledamo spot.
Dakle, Prilivčina iz 2015. godine, to je sa trećeg albuma koji, hoćemo li mu biti ono... Imali mu... Imali... Slećemo da ga izdamo, brate, nekako pa je... Kada već teško sranje, bit će da je jedan dobar toalet papir, pa se umoto disk. Jo, da, toalet papir. Šta mu radiš? Šta mu, radi, šta mu radite, ono? Pa, ne da bi mu ništa mogo smrdi. Šta ćemo ga sranje? Malo nam je ovaj, izdalo se malo produkcija, malo smo to, jako smo tu bili solidno naložbani za naš pojam sviranja, pošto naše sviranje je ono jadno. Teško neznanje sviranje. Teško neznanje. Ajde, to je kao i nije ispalo onako kako, kako smo želeli, produkcijski, znači muzički je okej. Okay. Muzički je verovatno i bolji od ta, tog našeg Prevenca i tog drugog kao guma, ali jebi ga. Nije nas... Dobro, ja, vremenska ono, razlika je ono... Da, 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 postoji ta vremenska distanca, kao nešto smo naučili za to vreme. Jel, te da bar držimo te instrumente, da, kao forad, ja sam učio držim palice, to što sam učio, ali već se zaboravio za bas. Zaboravio tekstove, ono, ja, sam... A mislim, kad je u pitanju teško sranje, priča je ista, odlična je, rolna može isto lista. Da se, da se rimuje, što vezane da se... Dobro, taj treći je, znači ono, da, još malo patuje, a do, dok, se, dok se on radi, vi ste ponovo u studiju. Da, da, sad taj četvrti sklepovamo, vada će to da bude bolje od trećeg, jebeno da. Imamo jednu pesmu koja je opet na završenju nekom ono, sirovom stanju, aj, kao to, to nam delo je dobro, kao fora obećava. A ko je za? Pa za ovaj poslednji četvrti tonski minut, to se zove Pešinić i Vaj Veci, ti znaš kod tebi su spiskovi. Nije kod Šilje su. Sad on zna. Uza da ih iskopira. Ovo je očetak da zagubim četvrti. Ti si muzičar. Mudo smrt, mudo smrt. Mudo smrt. Pa imamo taj neki sirovi materijal koji nam ajde. Zvuči nam okej, ja se nadam da će biti. To je sad, znači snime... Znači sve na kraju da, kad se sklepa sve, treba se još i bazno snima i glasove, ali ajde. Ovo za sad obećamo. Bubnjevi, treba bas još i vokali i onda eto to bi bilo dobro. Obećava, naši kriterijumi su niski. Da, e, da, i da napomenem da smo za četvrti pozvali Paju i Damira iz Begas to Stop da pomogu da bolje, bolje zvuči to. Znači, Paja Žitra i bas, da, ispomoć. Da, da, da. I pa, Damir bas. I gde snimate to? Kod Igora, dole? Ne? Ne, nego smo Bune, Bune da buđe nešto kuće. Naša, skoro kućna produkcija. O, super. Kao da probamo da još. Vežbamo u studiju kod našeg prijatelja iz Mora, Nikole. Tu smo snimali, ja vidio, imamo nešto opreme, mikrofona, kartica, preampa, čudem ura, pa smo ovo, tako i snimili. Sad smo mix kući i to je to. Stvari čeka se taj bas i glas. Što se tiče pomoći naših prijatelja, moram da napomenem Džiska, koji je sastavio jedan fantastičan tekst za pesmu Peče me čmar. Odlično. Tako čovjek ima da. Džiska ovom prilikom. Ne, smalo Nikolu isto moramo da spomenemo, jer kod njega urnišemo u studiju već cijelo posljednje dve godine. Taj studio trpi pa nas. Pa jedno dve godine smo i pravili otprilike ovaj četvrti otprilike, koliko smo imali vremena i ono, to nam je sad tih 10 pesama, da, jeste. Posle Bim da ne zaboravim. Slavije i ovo. Da ne zaboravim Nekrofila. Koji je da, bio Mileta isto. Mileta iz Milan, iz Sacramento Blood. On, sad će isvirat će na ovome jedan solo, na ovom novom. I svaki put dođe ovaj urlanje, ono, na svakom albumu. Razumeš, zovemo ga obavezno. Da, pozdravljamo, da, pozdravljamo. Naravno, pozdravljamo. Ono, pozdrav, pozdravljamo. Odlično, sad da vas ne pitam za svirke, ono, to je sad, ono, da, vidimo i sami u kom smo, ono, nikad nismo bili, znaš kako. Pa jedno imali smo jedno dvadesetak. Da, nismo nešto aktivni bili, ja mislim, posljedna svirka bila u Požarevcu, možda 18. Tako, nešto oko nove godine, možda čak na 19. Ali jebi ga, znaš kako, i te svirke ne shvatam ozbiljno. Ajde, te u Požarevcu su bile dobre, nekad ljudi se napijemo, pa imamo ovdje pobege, uglavnom imamo pehove. Da. Ali ono, ajde, kad je van bega, ovo bude bolje. Ljudi, eto, četvrti album u pripremi. Vidimo se onda, nadam se uskoro, kad bude to sve gotovo, kad bude skockano. A ovaj, da, snimimo neki spot. Da, možda. Daj ovo. I da se ožderemo. Da. I naločemo. Sranje, da. A pošto sranje, ide sranje. Čekaj, ima nešto ovde, ždranje. Generalni sponsor. Večeras. Daj meni krilce. Hvala puno ljudi, drago mi je da smo se videli. Ovo je od Goluba, ovo je od Goluba. Uzdravljen. Drugi put ću nešto bolje da vidim.
Zrenjaninski band Forgotten Scream najavljuje izlazak svog drugog albuma Hourglass, kom će prethoditi više singlova i spotova. Upravo je objavljen spot za stvar Shattered, kom je prethodio i playthrough lyric video Inspiration. Pogledajmo zajedno novi pomenuti spot Shattered benda Forgotten Scream. Skoro je počeo sa radom i video podcast Ispod zemlje, koji se bavi domaćom underground scenom, a koji vodi i uređuje Igor Bašić. Podcast se, kako i naslućujete, bavi underground domaćom scenom i Baški u svoju emisiju dovodi
bendove, te opširno priča sa njima, a kako sve to izgleda možete pogledati i lično putem linka koji ću ostaviti u opisu videa. Dosta svirki je otkazano zbog celog ovog cirkusa, ali bendovi ne posustaju. Na nama je sada da kako god znamo i umemo pružimo bendovima punu podršku. Družimo se po parkovima i gajbama sa dobrom mjuzom i osmekom na licu čekajući trenutak kad će bendovi ponovo zatresti binu. Držite se dobro, vidimo se uskoro!